jako je dobro kada se vežba bodybuilding, da se vežba sa partnerom. Ja sam recimo jedne godine vežbao sam, ko sam volao sam da vežbam, nikad nisam imao partnera, sem mog trenera, bestvene koji je nažalost nedavno i preminuo. Kad smo prekinili saradnju, u trenincima ja sam sam vežbao i taj dan sam jako napredne treninge radio. Ostao sam da produžim trening i da vidim baš s koliko kilograma mogu da izradim bench na bench klupi. Vežbao sam serije, dodavao sam veliki teret i dogurao sam do nekih 250 kilograma. Ja mislim da sam uradio minimalno 40 serija, a ponavljao sam 15 puta, 12, 10, 8, 6, 6 i to je bilo fraj. Ali sam svaki set dodavao jako veliki teret. I šta se dogodi? Zadnji set sam radio 6 puta sa velikim teretom. Ja sam prešao 6 puta, znači izbačaj, ležeći, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ali ja tad nisam tako odradio, nego je bila 0, pošto je komin uvoj bila 0, pa sam išao 0, 0, 0, radio sam 0,7,8 puta i onda sam počeo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači sam 14-15 puta odradio sa velikim teretom preko 270 kila, ne računam šipku. I šta se dogodi? Zadnji put izbacim teret, vraćam ga i hoću da ga vratim na postolje i ne mogu, nisam imao snagu. Jednostavno teg me je zarobio. Ostao sam tako ležeći sam, bio sam zaključan, roleta na prozoru, nisam mogao da vičem u pomoć, kako, šta. I onda sam rekao, pa nije baš zgodno sam da se vežba. Jako bi bilo dobro da je partner ili neko pored tebe, u slučaju opasnosti kao što je ova, da ti malo samo pomogne i da se spasiš. I onda sam razmišljao šta da radim. Da li da se izvrnem nekako, nije bilo šanse, jer tu bi se jako ozledio. Kako da ga prebacim, preko sebe ne mogu, tere bi me zaklo. Ako se izvrnem, ozledit ću se. Nemam šanse. Onda sam se polako odmarao, neki desetak sekundi, malo sam brojao, bio sam smiren i onda sam ga izbacio na rašlje. Tako da sam odlučio da više sam s takim velikim teretom ne vežbam, pošto je opasnost. Moja vam je poruka da vežbate uvek sa nekim partnerom. Dovoljno je da vam samo malo pomogne da bi bili sigurni.